Dragane, koliko znam, dugo ste radili u tekstilnoj industriji, u Prvom maju, iskusan radnik, danas ovde na sajmu. Kakva je ponuda, kako ocenjujete? Ja to ocenjujem vrlo dobro. Bilo bi dobro, Ljubine, to da se može odraditi, da se vratimo svi na svoje radna mesta da radimo. Znači, to je prioritetno. Fali mi još te, recimo, te 2-3 godine, 4, ako mogu da se vratimo da radimo. Znači, to mi je prioritetno. Da li sada šansu vidite s obzirom da je Aha Mura prodata? Pa čuli smo da je prodata i želim neki ga nas uzeo Italijani, koliko sam čuo, nisam bio siguran, nisam bio tu i želim, ako su oni uzeli, volim da se vratimo da radimo. Znači, to mi je želja da se vratim isto, 36 godina sam radio u Prvom maju i u Aha Muru, volim da stavim da radim dalje. Znači, uopšte mi nije problem, hoću da radim.